Saša, pozdrav tebi, najsmirenijem roditelju na Balkanu. Hvala. Hvala puno, ja sve mogu da budem nasmiren, nikako, šalim se. Hvala vam puno. Moje pitanje je za uvaženog doktora Petrovića. Na koliki je obrt jedne kompanije sa sedištem u Nemačku dolaze ljudi iz tajna društva i šta žele od sopstvenika? Pa pita koliki obrt, koliko para treba da otvara da neka firma da bi dobio posetioce. Pa te iz tajna društva. Iz tajna društva, znači oni te sad, ne znam koje su to cifre u Americi. U Nemačkoj, ne znam koje su to cifre u Nemačkoj, ali ti ako praviš, pa ne, ako ti sad praviš mesečno par stotina hiljada evra, oni to odmah skeniraju, jer sve ide preko, sve se gleda preko banke, oni kontrolišu banke i oni to znaju. Znaju koliki ti obrat praviš, jer sve ide preko računa. I onda oni kad vide da si ti neki praviš pare, oni dođu ti u posetu preko nekog tvog prijatelja i kažu, e, ti si dobar momak, ovo, ti bi mogao da razviješ svoj biznis još više ako bi se uključio u našu humanitarnu organizaciju ili naš poslovni klub i tako dalje. I oni te vrbuju. A to tako ide? To tako ide. I onda ti kad uđeš u tim, onda si zaštićen, jer tu oni imaju i tužioce, i sudije, i policiju, oni sve to na zapadu, to je sve povezano, mediji. I onda si ti zaštićen, ne smije niko te dira. A za uzvrat? Šta treba? A za uzvrat treba da činiš neke usluge. E, evo ima koncert Iron Maidena u Frankfurtu. Daj neku donaciju, bit ćeš dole, ono, sponsor, i on 20.000 evra, bam, razumiješ, tako. Znači, usluga za uslugu. Usluga za uslugu.